Predstavnici medija, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu povodom upravo vaše utakmice 30. kola Super lige Srbije. Na Banjici fudbalski klub Grad, fudbalski klub Radnik iz Niša, konačan rezultat 2:0. Danas sa nama šef stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički gospodin Milan Rastavac i trener fudbalskog kluba Rad gospodin Slađan Nikolić. Gospodine Milane, kako ste izrazili? Dobar dan svima. Pa, prvo bih odmah čestitao ekipi Rada na zasluženoj pobedi. Mi smo u toku prvog poluvremena koje je donelo po jednu pravu priliku na jednu drugu stranu, dosta imali problema da uspostavimo igru iz zadnje linije i da prenesemo malo češće kvalitetnu loptu u vezu i u napad. To je uslovilo da nismo uspevali dovoljno da ugrožavamo ekipu Rada. I u drugom poluvremenu Rad imao sreće da već prvi taj napad onako vrlo srećno je ta lopta završi u golu, ali to naravno ne umanjuje njihovu pobedu i tih nekih prvih 15 minuta drugog poluvremena je bio objektivno pad u našoj igri. Kasnije smo uspeli malo da dođemo do igre, uspeli malo više da ugrožavamo protivnika, ali nismo uspeli da postignemo gol koji bi doneo neku rezultatsku neizvestnost. U našoj igri dosta se oseti odsustvo nekih igrača. Danas smo igrali bez Radoša Bulatovića, bez kapitena Jovanovića i tačno se osetila malo taj i sigurnost i kvalitet igre kada lopta dolazi negde u te prostore gde su oni. Čestitao bih igračima Rada, danas se videla želja izrazita kod njih da dođu do tri boda. Čestitao bih mojim igračima na ono što su radili do ove utakmice, mislim na celokupno prvenstvo, jer mislim da stvarno moramo biti zadovoljni na način na koji su oni to ostvarili i sa količinom bodova koju su osvojili. Ulazimo u novo takmičenje, radujemo se da smo deo ovog gornjeg dela tabele. Imamo interesantne i kvalitetne sigurne utakmice u nastavku i verujem da ćemo odgovoriti i izazovima tih utakmica. Hvala. Pre svega dobar dan svima. Zahvalio bih se na čestitam gospodina Rastavca. Slažem se da smo više želeli i više hteli ovu utakmicu da dobijemo. Tako smo i ušli, imali smo odličan pristup na utakmicu samog početka. U prvom poluvremenu smo imali jednu 100% šansu, ali smo tokom celog prvog vremena imali pristup i igrali na polovini Radnička. Tu šansu jednu nismo iskoristili, ali je bila 100%. U drugom poluvremenu smo se dogovorili da ono što je bilo u prvom, nastavimo i u drugom poluvremenu. Znači, bitan je taj pristup, bitna je ta želja i ono što smo radili u pripremi utakmice protiv Radničkog, to smo i ostvarili. Videli smo njihove mane gde možemo da ih ugrozimo, naravno uz srećan gol koji smo postavili prvi, koji nam je dao dodatna krila, ali na kraju, kad se pogleda cela situacija, sasvim zasluženo smo dobili. Čestitao bih naravno pre svega našim igračima, uspeli smo da se malo dignemo, uspeli smo da uđemo sa nova tri boda u ovaj play-out, borba se nastavlja, ono što bi se reklo, idemo dalje i još jednom ponavljam, Rad zaslužuje da igra sledeće godine Super ligu. Naravno, to pre svega moramo da se borimo na terenu i kvalitet ima. Još jednom bih čestitao fudbalerima Radničkog na fer i korektnoj igri. Hvala, imamo pitanja. Izvolite se. Narastao se prvo. Kako je te pojedne koje ste negde stavio trage na vaše današnje minuta? Igri, kakve su vaše ambicije sada u to što je novo, da kažemo, i u play-off? Da, pa poraz kao poraz sigurno da ostavio traga i ovog malo psihološkog udara i malo poremećenosti, a i naravno odsustva Vasi Jovanovića za crvenog kartona. Naše ambicije su bile da u svaku utakmicu ulazimo sa željom da igramo dobro pre svega i da na osnovu toga osnovimo bodove. To nas je dovelo u ovu poziciju. Unutar sad ovog novog takmičenja imamo istu tu ambiciju, znači da izađemo, igramo što bolje i prvo da osvojimo što više bodova, a da onda vidimo za koji će to plasman biti dobro. Hvala. Gospodine Nikolići, čestite svega na dobroj igri. Jedan potpuno novi Rad, prošle nedelje, evo i danas protiv Radničkoga, iznađujuća dobra igra. Da li je to znak da ćemo nastaviti gledati isto ovako dobru ekipu i da će se Rad sigurno izboriti za ostanak, gde ima i mesto za novi Rad?
iskreno nadam se da ćemo da budemo još bolji nego što smo bili danas i protiv Zvezde, jer forma se diže, pristup odličan treningu, tako da se nadam da će da bude još bolji. Mislim da u pravom trenutku ulazimo baš za ove odlučujuće utakmice i rekao sam još jednom, što se tiče kvaliteta rad, apsolutno zasluži da igra Super ligu i sledeće godine. Da li ćemo to ostvariti, naravno, gdje ćemo kroz ove utakmice što nas očekuju, ali bitno je da imamo kvalitet, bitno je da smo danas dobili, bitno da su igrači prihvatili mene i Gašu Linkovića kod treme, tako da očekujem stvarno da do kraja uspijemo da smo što više bodovi za sledeće godine imamo još jednom ponovnicu prije. Hvala, ima li možda još pitanja? Koliko nema, hvala na saradnji, vidimo se.